That's hot. That's hot. Dobrodošli u AI Business Brand. U ovom kursu naučit ćeš kako da koristiš AI za pravljanje sadržaja i stvaranje digitalnog brenda. Kurs je podeljen u 3 lekcije teorije i 3 lekcije prakse. Posle teorijskog dela koristit ćeš AI za pravljanje slika, muzike, naracije i videoklipova i kompletnog sadržaja na najsavremeniji način danas. U praksi to znanje možeš iskoristiti da prepraviš jedan običan sajt u pravi brand i da napraviš strategiju pravljenja i objavljivanja sadržaja na YouTubeu, Instagramu, Facebooku i TikToku. Na kraju kursa imaćeš AI projekte koji poznaju tvoj biznis i rade za tebe na najoptimalniji i najsavremeniji način, kao i website i 4 naloga na 4 platforme i 2 nedelje sadržaja na istom. U praksi ja pokazujem primer e-commerce biznisa, odnosno online prodaje usluga i proizvoda, ali isti principi važe i za bilo koji drugi tip biznisa. Svi alati i platforme koje koristim u kursu možeš koristiti besplatno i pokazat ću ti kako. Znači, od uspešnog digitalnog brenda delite samo ovaj kurs i tvoja disciplina. O meni i o sadržaju kursa možeš videti više na sajtu kursevi.ai. Što se predznanja tiče, ovaj kurs je nastavak na kurs AI Business website. To ne znači da je taj kurs obavezan za ovaj, ali tamo sam objasnio najbitnije koncepte AI-a koje ću koristiti do kraja ovog kursa. Bez obzira da li nastavljaš nakon tog kursa ili odvojeno, ovo su 10 pitanja na koje moraš znati odgovor da bi ovaj kurs bio za tebe. Šta je token? Šta je AI model? Šta je AI agent? Šta predstavljaju projektni prostori kod Claude-a, ChatGPT-a i Gemini-a? Koja je razlika generalnih AI agenata od specijalizovanih, uz jedan primer za oba tipa? Šta su sistemske instrukcije, poruke i zašto su bitne? Šta je kontekst AI-a? Šta je dužina kontekstnog prostora? Šta je efekat izgubljenog u sredini? I na kraju, šta je reg? Sve odgovore možeš proveriti u opisu ovog videa. Ako su oni tačni, čestitam. Verovatno si u top 1% korisnika veštačke inteligencije i možeš nastaviti s ovim kursom. Ako nisu, savjetujem da prvo prođeš kurs AI Business website. Obzirom da je AI budućnost sveta u kojem živimo, što pre naučiš da ga koristiš, to bolje za tebe. Ali zašto baš kreiranje sadržaja i brenda? Zašto baš ta tema? Pogledaj Google Trends. Broj pretraga AI content creation raste još brže nego pretraga AI-a. Porast u odnosu na pre 5 godina je eksponencijalan. Ova oblast gotovo da nije ni postojala u prošlosti, a sada preti da zameni ljudski kreativni rad. Google Trends nam govori o prošlosti i sadašnjosti. Koliko ljudi upravo sada traži ovu temu, ali možemo da pogledamo i u budućnost. Ovo je CAGR, Compound Annual Growth Rate, odnosno koliko tržište raste svake godine. U procentima. Tržište AI content creation je u 2025. bilo vredno skoro 20 milijardi dolara. CAGR od skoro 22% znači da se ta cifra udvostruči svake 3,5 godine. Do 2035. 143 milijarde dolara. Ovo je ponovo eksponencijalni rast, što znači tek će da bude posla za ljude koji znaju da koriste AI u tu svrhu. Takođe, alati za generisanje slika, videa i muzike su 2026. dostupni svima, besplatno ili za minimalnu cenu. Pre 2 godine za jedan profesionalni reklamni video trebalo vam je 5000 evra i tim od 5 ljudi. Uz ovaj kurs ti to možeš uraditi već danas. A odakle meni je autoritet da pričam o brendovima, sadržaju i marketingu? Moja ekspertiza je AI automatizacija i kontekstni inženjering i stojim iza svega što govorim za AI. Brand, marketing i content sa druge strane je nešto čime se bavim samo poslednjih godinu dana. Drugim rečima, ja nisam autoritet u tim oblastima, ali upravo to je i poenta. Ne moraš da imaš eksperta za svaku oblast. Uz ovaj kurs neće ti ni trebati. Evo zašto. Zamisli nekoga ko te mentoriše oko marketinga. Ima 10 godina iskustva, ali bez nekih fascinantnih rezultata. On nema dokaza da to što radi zapravo uspešno. Bar ne u onoj meri što za tebe predstavlja uspeh. Sigurno može pomoći, ali da li su njegovi saveti baš najbolji saveti na svetu? Teško. Bez dokaza, svaki savjet je samo mišljenje. U najgorom slučaju to mišljenje može da te košta. Sa druge strane, na internetu ima mnogo ljudi čiji je uspeh dokumentovan, sa svim brojkama i rezultatima. Recimo, Alex Hormozi, neko koga ja pratim, je samouki milijarder. Njegove strategije su dokumentovane na internetu, transparentno i besplatno. Ali njegov savjet nije prilagođen mom biznisu, mom regionu, mojim kupcima i mojoj situaciji. Na to sve, ko još ima para za konsultacije sa Hormozijem. U prvom slučaju savjet mentora je prilagođen tebi, ali verovatno nezavidan autoritet. U drugom slučaju savjet sa interneta ima i autoritet i dokaze,
ali nema tvoju perspektivu. Da li postoji neki način da napravim AI sastavljen isključivo od autoriteta koje ja poštujem, a da ima perspektivu mog biznisa? Takav model bi onda imao najbolje od oba sveta i mogli bismo da ga pitamo bilo šta. Da me neko pitao pre 2 godine, rekao bih da takav neki AI ne postoji. Ali danas postoji i ovo je prekretnica cijelog sveta edukacije. Sve informacije su već na internetu. Predavač više ne treba da izmišlja toplu vodu, nego da predstavi bitne informacije u najboljem obliku za svoju publiku. Da ih poveže u neku celinu i tok uz demonstracije na konkretnim primerima. Upravo to ja i radim. Kada pričam o nečemu što nije konkretno vezano za AI, ne moraš da mi veruješ na reč. Pokazat ću ti tačno odakle, odnosno od koga te informacije dolaze. Vidjet ćeš detaljnije već u sledećem videu. Ali pre toga još jedna stvar. Ako si inženjer i gledaš kako ti AI uzima posao, ovaj kurs jeste za tebe. Adaptiraj se uz AI i osiguraj sebi budućnost. Ako se baviš marketingom, tim više. Sadržaj za marketing je sve više proizvod veštačke inteligencije sa tendencijom da potpuno zameni tradicionalne kanale. Ako imaš web sajt ili pokušavaš da ga napraviš, ovaj kurs je opet za tebe. Ovdje ćeš naučiti kako ti AI može pomoći da ga podigneš na novi nivo. Ako i dalje ne znaš koji je tvoj put u ovom novom svetu veštačke inteligencije, ponovo ti preporučujem kurs. U najmanju ruku razumećeš bolje budućnost koja dolazi. Ako ipak tokom kursa shvatiš da ovo nije za tebe, nikakav problem. Samo mi pošalji mail i vratit ću ti pare. U sledećem videu saznaćeš zašto je AI budućnost edukacije i kako to da iskoristiš za pravljenje brenda.